Knjiga o Jestiri. Glava prva. Persijski car Asvir Kserks tjera od sebe svoju ženu, caricu Astinu. U vrijeme Asvirovo, a taj Asvir carovaše od Indije do Etiopije u 127 zemalja, u to vrijeme, kad sjeđaše car Asvir na prijestolu carstva svojega u Susanu carskom gradu, treće godine carovanja svojega učini gozbu svijem knezovima svojim i slugama svojim, te bijaše kod njega sila persijska i midska, vlastelji i upravitelji zemaljski. I on pokazivaše bogatstvo i slavu carstva svojega i diku i krasotu veličine svoje mnogo dana, 180 dana. I poslije tijeh dana učini car svemu narodu što ga bijaše u Susanu carskom gradu od maloga do velikoga gozbu za 7 dana u trijemu u vrtu od carskoga dvora. Zavjesi bijeli, zeleni i ljubičasti bijahu obješeni vrcama bijelijem, lanenijem i skerletnijem, obijočuzima srebrnijem, na stupovima mramornijem. Odri bijahu zlatni i srebrni po podu od zelenoga, bijeloga, žutoga i crvenoga mramora. A piće davahu u sudovima zlatnijem, i to u sudovima drugim i drugim, a vina carskoga bješe izobila, kako može biti u cara. I pićem niko ne navaljivaše po naredbi, jer car bješe zapovjedio svijem pristavima doma svojega da čine kako ko hoće. I carica Astina učini gozbu ženama u carskom dvoru cara Asvira. 7. dan, kad se car razveseli od vina, reče Meumanu, Visati, Arvoni, Vikti, Avakti, Zetaru i Harkasu, sedmorici dvorana koji dvorahu pred carem Asvirom, da dovedu caricu Astinu pred cara pod carskim vijencem, da pokaže narodima i knezovima ljepotu njezinu, jer bijaše lijepa. Ali carica Astina ne htje doći na riječ carevu, kojoj poruči po dvoranima. Zato se car vrlo razgnjevi i gnjev se njegov raspali u njemu. I reče car mudracima, koji razumijevahu vremena, jer tako car iznošaše stvari pred sve koji razumijevahu zakon i pravdu, a najbliži do njega bijahu Karsena, Setar, Admata, Tarsis, Meres, Marsena i Memukan, 7 knezova persijskih i midskih, koji gledahu u lice carevo i sjeđahu na prvije mjestima u carstvu. Što treba po zakonu činiti s caricom Astinom, što nije učinila što je zapovjedio car Asvir preko dvorana? Tada reče Memukan pred carevim knezovima. Nije samo caru skrivila carica Astina, nego i svijem knezovima i svijem narodima po svijem zemljama cara Asvira. Jer će se djelo caričino razići među sve žene, pa će prezirati muževe svoje govoreći, car Asvir zapovjedi da dovedu predanje caricu Astinu, a ona ne dođe. I od danas će kneginje persijske i midske, koje čuju šta je učinila carica, tako govoriti svijem knezovima carevijem, da će biti mnogo prkose i svađe. Ako je ugodno caru, da izide carska zapovijest od njega i da se upiše među zakone persijske i midske, da je nepromjenito, da Astina ne izlazi više pred cara Asvira i da će car dati njezino carstvo drugoj, boljoj od nje. I kad se zapovijest careva koju učini čuje po carstvu njegovu svemu kolikome, sve će žene poštovati svoje muževe od velikoga do maloga. I ovo bi po volji caru i knezovima i učini car kako reče Memukan. I razasla knjige po svijem zemljama carskim, u svaku zemlju njezinijem pismom i svakomu narodu njegovijem jezikom, da bi svaki muž bio gospodar u svojoj kući. I bi proglašeno jezikom svakoga naroda. Glava druga. Jestira postaje caricom. Mardohej, njen počim, otkriva zavjeru protiv cara. Poslije toga, kad se utiše gnjev cara Asvira, on se opomenu Astine i što je učinila i što je naređeno za nju. I rekoše momci carevi, sluge njegove, da potraže caru mladijeh djevojaka lijepijeh. I neka odredi car pristave po svijem zemljama carstva svojega, da skupe sve djevojke mlade i lijepe u Susan grad carski u ženski dvor, pod ruku Igaja, dvoranina careva, čuvara ženskoga, i neka im se daju potrebe za ljepotu. Pa koja djevojka bude po volji caru, neka bude carica na Astinino mjesto. I to bi po volji caru i učini tako. Bijaše u Susanu carskom gradu judejac po imenu Mardohej, sin Jaira, sina Simeja, sina Kisova, od plemena Benjaminova, koji bi odveden u ropstvo iz Jerusalima s robljem, koje bi odvedeno u ropstvo s Jehonijom, carem Judinijem, kojega zarobi na Uhodonosor, car Vavilonski.
On odgajaše Adasu, a to je Jestira, kći strica njegova, jer ne imaše oca ni matere. A djevojka bijaše lijepa stasa i krasna lica, i po smrti oca joj i matere uzeje Mardohej za kćer. I kad se razglasi riječ careva i zapovijest, i mnogo se djevojaka skupi u Susan grad carski pod ruku Igajevu, bi i Jestira dovedena u dvor carev pod ruku Igaja, čuvara ženskoga. I djevojka mu omilje i nađe milost u njega, te joj odmah dade potrebe za ljepotu i dio njezin, i 7 pristalijeh djevojaka iz carskoga doma i namjesti je s njezinim djevojkama na najljepšem mjestu u ženskom domu. Jestira ne kaza naroda svojega, ni roda svojega, jer joj Mardohej bješe zabranio da ne kazuje. A Mardohej hodaše svaki dan ispred trijema od ženskoga doma, da bi doznao kako je Jestira i što će biti od nje. A kad bi došao red na koju djevojku da uđe k caru Asviru, pošto bi joj se činilo po ženskom zakonu 12 mjeseca, jer toliko vremena trebaše da se uljepšavaju, 6 mjeseca uljem od smirne, a 6 mjeseca mirisima i drugim stvarima za ljepotu žensku, tada bi djevojka išla k caru i što bi god rekla, dalo bi joj se da stijem ide uz ženske kuće u dom care. Uveče bi ušla, a ujutro bi se vratila u drugu kuću žensku pod ruku Sazgaza, dvoranina careva, čuvara Inočkoga. Više ne bi išla k caru, već ako bi je htio car, te bi bila pozvana po imenu. I tako kad dođe red na Jestiru, kćer Avihala, strica Mardoheva, koju bješe uzeo za kćer, da uđe k caru, ona ne zaiska ništa, nego reče Igaj, dvoranin carev, čuvar ženski. I Jestira nalažaše milost u svakoga koje viđaše. Tako bi Jestira odvedena k caru Asviru u carski dvor njegov 10. mjeseca, koji je mjesec Tevet, 7. godine carovanja njegova. I caru omilje Jestira mimo sve druge žene, i pridobi milost i ljubav njegovu mimo sve djevojke, te joj metno carski vijenac na glavu i učini je caricom na mjesto Astinino. I učini car veliku gozbu svijem knezovima svojim i slugama svojim radi Jestire, i pokloni zemljama olakšice i razdade darove kako car može. A kad se drugom skupljahu djevojke, Mardohej sjeđaše na vratima carevijem. A Jestira ne kaza svojega roda ni naroda, kao što je bješe zapovjedio Mardohej, i Jestira činjaše što je Mardohej govoraše, kao kad se odgajaše kod njega. U te dane, kad Mardohej sjeđaše na vratima carevijem, rasrdiše se Vihtan i Teres, dva dvoranina careva između onih koji stražuju na pragu, i gledahu da dignu ruke na cara Asvira. A to dozna Mardohej i javi carici Jestiri, a Jestira kaza caru u ime Mardohejevo. I kad se stvar izvidje i nađe, biše obješena ona obojica na drvo, i to se zapisa u knjigu dnevnika pred carem. Glava 3. Amanova taština i želja da satraju device. Poslije toga podiže car Asvir Amana sina Amedatina Agageja i uzvisi ga, i namjesti mu prijestav više svijeh knezova što bijahu kod njega. I sve sluge careve što bijahu na vratima carevijem klanjahu se i padahu pred Amanom, jer tako bješe car zapovjedio za nje. Ali Mardohej ne klanjaše se niti padaše. I sluge careve što bijahu na vratima carevijem govorahu Mardoheju, zašto prestupaš zapovijest carevu? I pošto mu od dana na dan govoriše, a on ne posluša, javiše Amanu da vide hoće li ostati riječi Mardohejeve, jer im bješe kazao da je Judejac. A kad vidje Aman da se Mardohej ne klanja, niti pada pred njim, napuni se gnjeva Aman. Ali mišljaše da nije vrijedno da digne ruku na Mardoheja samoga, jer mu kazaše kojega naroda bješe Mardohej, nego gledaše da istrije bi sve Judejce što bijahu po svemu carstvu Asvirovu narod Mardohejev. Prvoga mjeseca, a to je mjesec Nisan, godine 12. carovanja Asvirova, bacaše fur, to jest ždrijev, pred Amanom od dana do dana i od mjeseca do mjeseca, do 12. mjeseca, a to je mjesec Adar. I Aman reče caru Asviru, ima narod rasijan i rasut po narodima, kojega su zakoni drukčiji od zakona svijeh naroda, i ne izvršuje zakona carevijeh, pa nije pravobitačno caru da ih ostavi. Ako je caru ugodno, da se piše i da se istrijebe, a ja ću izmjeriti 10.000 talanata srebra u ruke pristavima da donesu u carevu riznicu. Tada car snimi prsten s ruke svoje i dade ga Amanu, sinu Amedatinu, Agageju,
neprijatelju judejskom. I reče Amanu, to srebro neka tebi, a od naroda čini što ti je drago. Zato dozvaše pisare careve prvoga mjeseca 13. dana i napise se sve kako zapovjedi Aman namjesnicima carevjem i vojvodama u svakoj zemlji i knezovima svakoga naroda, svakoj zemlji pismom njezinijem i svakomu narodu jezikom njegovijem, u ime cara Asvira napisa se i prstenom carevijem zapečati se. I razaslaše se knjige po glasnicima u sve zemlje careve da potru, pobiju i istrijebe sve judejce, staro i mlado, djecu i žene u jedan dan, 13. dana 12. mjeseca, koje je mjesec Adar, i da razgrabe imanje njihovo. U knjigama se govoraše da se oglasi zapovijest po svijem zemljama i da se objavi svijem narodima da budu gotovi za onaj dan. Glasnici otidoše brzo po zapovijesti carevoj i zapovijest bi oglašena u Susanu carskom gradu. A car i Aman sjeđahu i pijahu, a grad se Susan smete. Glava četvrta. Mardohej sklanja Jestiru da moli cara da porekne zapovijest o istrebljenju judejaca. A Mardohej doznal sve šta bi, razdrije haljine svoje i obuče se u kostrijet i posu se pepelom i pođe po gradu vičući iza glasa gorko. I dođe do pred vrata careva, jer ne bješe slobodno ući na vrata careva u kostrijeti. I u svim zemljama, u koje god mjesto dođe riječ careva i zapovijest njegova, bi velika žalost među Jevrejima i post, i plač, i jauk, i mnogi u kostrijeti i pepelu ležahu. I dođoše djevojke Jestirine i dvorani njezini i javiše joj, i carica se ožalosti veoma, i posla haljine da preobuku Mardoheja i da skinu s njega kostrijet, ali on ne primi. Tada dozva Jestira Ataha, dvoranina careva, kojega joj bješe dao da je služi, i zapovjedi mu za Mardoheja da razbere šta mu je i zašto. I otide Atah k Mardoheju na ulicu gradsku koja bješe pred vratima carevijem. I Mardohej mu kaza sve što mu se dogodilo i za srebro što je obrekao Aman dati u carevu riznicu za judejce da ih istrijebi. I prijepis od zapovijesti koja bi proglašena u Susanu da se istrijebe, dade mu da je pokaže Jestiri i javi i da joj naruči da otide k caru i da ga umilostivi i da ga moli za svoj narod. I vrativši se Atah kaza Jestiri riječi Mardohejeve. A Jestira reče Atahu i zapovjedi mu da kaže Mardoheju. Znaju sve sluge careve i narod po zemljama carivjem, da ko bi god, čovjek ili žena, ušao k caru unutra u dvor, ne budeći pozvan, jedan je zakon zanj, da se pogubi. Osim kome bi car pružio zlatnu palicu, taj ostaje živ. A ja nijesam zvana da uđem k caru. Ovo je 30 dana. I kazane biše Mardoheju riječi Jestirine. A Mardohej opet poruči Jestiri, nemoj misliti da ćeš se mimo sve judejce izbaviti u domu carevu. Jer ako ti uzmučiš sada, doći će pomoć i izbavljenje judejcima s druge strane, a ti i dom oca tvojega poginut ćete. I ko zna, nijesi li za ovako vrijeme došla do carstva. Tada reče Jestira da odgovore Mardoheju. Idi, skupi sve judejce što se nalaze u Susanu i postite za me. I ne jedite, ni pijte za 3 dana, ni danju, ni noću. I ja ću sa svojim djevojkama postiti također, pa ću onda otići k caru, ako i nije po zakonu, i ako poginem, neka poginem. Tada otide Mardohej i učini sve kako mu zapovjedi Jestira. Glava peta. Jestira ide caru. Aman sprema vješala Mardoheju. A treći dan obuče se Jestira u carsko odijelo i stade u trijemu unutrašnjega dvora carskoga prema stanu carevu. A car sjeđaše na carskom prijestolju svom u dvoru carskom prema vratima od dvora. I kad car ugleda caricu Jestiru gdje stoji u trijemu, ona nađe milost pred njim, te car pruži prema Jestiri zlatnu palicu koja mu bješe u ruci i Jestira pristupi i dotače se kraja od palice. I reče joj car, što ti je, carice Jestiro, i šta želiš? Ako je i do polovine carstva, daće ti se. A Jestira reče, ako je ugodno caru, neka dođe car sa manom danas na objed koji sam uzgotovila. A car reče, zovite brže Amana da učini što reče Jestira. I dođe car sa manom na objed koji izgotovi Jestira. Potom car napiv se vina, reče Jestiri, šta želiš? Daće ti se. I šta moliš? Ako je i do polovine carstva, bit će.
a Jestira odgovarajući reče, želim i molim. Ako sam našla milost pred carem, i ako je ugodno caru da mi da što želim i učini što molim, neka opet dođe car sa manom na objed koji će im zgotoviti i sjutra će učiniti po riječi carevoj. I tako otide Aman onaj dan veseo i dobre volje. Ali kad vidje Aman Mardoheja na vratima carevjem, a on ne usta niti se mača pred njim, napuni se Aman gnjeva na Mardoheja. Ali se uzdrža Aman dokle dođe kući svojoj. Potom posla i sazva prijatelje svoje i serese u ženu svoju. I pripovjedi im Aman o slavi bogatstva svojega i o mnoštu sinova svojih i o svemu čim ga je podigao car i kako ga je uzvisio svrh knezova i sluga carskih. I doda Aman, pa i carica Jestira nikoga osim mene ne pozva s carem na objed koji bješe zgotovila, pa i sjutra sam pozvan k njoj s carem. Ali sve to nije mi ni zašto, dokle god gledam onoga Mardoheja Judejca gdje sjedi na vratima carskim. Tada mu reče Seresa, žena njegova, i svi prijatelji njegovi. Neka načine vješala visoka 50 lakata, i ujutru reci caru da se na njima objesi Mardohej, pa idi s carem veseo na objed. I to bi po volji Amanu i pripravi vješala. Glava šesta. Aman po zapovijesti carevoj čini počasti Mardoheju. Onu noć ne mogaše car spavati i zapovjedi, te mu donesaše knjigu od znamenitijih događaja, dnevnike, te je čitaše caru. I nađe se zapisano kako je Mardohej pokazao za Vihtana i Teresa, dva dvoranina, koji čuvahu stražu na pragu, da gledaju da dignu ruke na cara Asvira. Tada reče car, kaka je čast i kako je dobro učinjeno Mardoheju za to. A momci carevi, sluge njegove, rekoše, nije mu učinjeno ništa. A car reče, ko je u trijemu? Aman bješe došao u spoljašnji trijem dvora careva da kaže caru da se objesi Mardohej na vješala koje mu je pripravio. A momci carevi rekoše mu, gle, Aman stoji u trijemu, a car reče, neka dođe. I Aman dođe, a car mu reče, šta treba učiniti čovjeku kojega car hoće da proslavi? A Aman reče u sebi, koga bi car htio proslaviti ako ne mene? I reče Aman caru, koga car hoće da proslavi? Treba donijeti carsko odijelo koje car nosi i dovesti konja na kom car jaše i metnuti mu na glavu vijenac carski. I odijelo i konja treba dati kome između najvećih knezova carevijeh da obuku čovjeka onoga kojega car hoće da proslavi, pa da ga provedu na konju po ulicama gradskim i viču pred njim. Ovako biva čovjeku koga car hoće da proslavi. Tada reče car Amanu, brže uzmi odijelo i konja kao što reče, i učini tako Mardoheju, Judejcu koji sjedi na vratima carevijem. Nemoj izostaviti ništa što si rekao. I uze Aman odijelo i konja i obuče Mardoheja i provede ga na konju po ulicama gradskim vičući pred njim. Ovako biva čovjeku koga car hoće da proslavi. Potom se vrati Mardohej na vrata careva, a Aman brže otide kući svoje žalostan i pokrivene glave. I pripovjedi Aman Seresi ženi svojoj i svijem prijateljima svojim sve što mu se dogodi. Tada mu rekoše mudraci njegovi i Seresa žena njegova. Kad je od judejskoga sjemena Mardohej pred kojim si počeo padati, nećeš mu odoljeti, nego ćeš pasti pred njim. I dok oni još govorahu s njim, dođoše dvorani carevi i brže odvedoše Amana na objed koji izgotovi Jestira. Glava sedma. Aman na vješalima koja je podigao za Mardoheja. I tako dođe car i Aman na objed carici Jestiri. I reče car Jestiri opet drugi dan napivši se vina. Šta želiš, carice Jestiro? Daće ti se i šta moliš, ako je i do polovine carstva, bit će. Tada odgovori carica Jestira i reče. Ako sam našla milost pred tobom, care, i ako je caru ugodno, neka mi se pokloni život moj na moju želju i narod moj na moju molbu. Jer smo prodani ja i moj narod da nas potru, pobiju i istrijebe. Da smo prodani da budemo sluge i sluškinje, mučala bih, premda neprijatelj ne bi mogao naknaditi štete caru. A car Asvir progovori i reče carici Jestiri, ko je taj i gdje je taj koji se usudio tako činiti? A Jestira reče, protivnik i neprijatelj ovaj je zlikovac Aman. A Aman se uplaši od cara i od carice. Tada car gnjevan ustao od vina i otide u vrt kod dvora,
Aman osta da moli za život svoju caricu Jestiru, jer vidje da je car naumio zlo ponj. Potom se car vrati iz vrta dvorskoga u kuću gdje bješe pio vino. Aman bješe pao na odar gdje sjeđaše Jestira. I car reče, e da li će i caricu osramotiti kod mene u kući? Čim ta riječ izide iz usta carevje, pokriše lice Amanu. I Arvona, jedan od dvorana carevjeh, reče, evo i vješala što je načinio Aman za Mardoheja, koji je govorio dobro po cara, stoje kod kuće Amanove, visoka 50 lakata. I reče car, objesite ga na njih. I tako objesiše Amana na vješala, koja bješe pripravio Mardoheju. I gnjev carev utiša se. Glava osma. Mardohej na vlasti, nova careva zapovijest o judejcima. Istoga dana dade se car Asvir carici Jestiri kuću Amana neprijatelja judejskoga, a Mardohej izide pred cara, jer Jestira kaza što joj je on. I car snimi prsten svoj koji bješe uzeo od Amana, dade ga Mardoheju, a Jestira postavi Mardoheja nad kućom Amanovom. Potom Jestira opet govori caru i padnuši pred noge njegove i plačući moljaše ga da ukloni zloću Amana Agageja i misao njegovu koju bješe osmislio na judejce. Tada car pruži zlatnu palicu prema Jestiri i Jestira usta i stade pred carem. I reče, ako je ugodno caru i ako sam našlo milost pred njim i ako je pravo pred carem i ako sam mu mila, neka se piše da se poreku knjige u kojima je misao Amana sina Amedatina Agageja, koje je raspisao da se istrijebe judejci, što su po svijem zemljama carevije. Jer kako bih mogla gledati zlo koje bi zadesilo moj narod, i kako bih mogla gledati da se potre rodu moj? A car Asvir reče carici Jestiri i Mardoheju judejcu. Eto, dao sam kuću Amanovu Jestiri, a njega su objesili na vješala zato što šćaše dignuti ruku svoju na judejce. Vi dakle pišite za judejce kako vam je drago u ime carevo i zapečatite prstenom carevijem, jer što se piše u ime carevo i zapečati prstenom carevijem, ne može se poreći. I dozvaše pisare careve u isto vrijeme, trećega mjeseca, koje je mjesec Sivan, 23. dana, i pisa se sve kako zapovjedi Mardohej judejcima i namjesnicima i knezevima i upraviteljima po zemljama od Indije do Etiopije, 127 zemalja, u svaku zemlju njezinijem pismom i svakom narodu njegovijem jezikom, i judejcima njihovijem pismom i njihovijem jezikom. A napisa u ime cara Asvira i zapečati prstenom carevijem i razasla knjige po glasnicima koji jahahu na brzijem konjima i na mladijem mazgama. Da je car dopustio judejcima, što su u kome god gradu, da se skupe i brane život svoj, da potru i pobiju i istrijebe svaku vojsku kojega mu drago naroda i zemlje, koji bi udarili na njih, i djecu njihovu, i žene njihove, a i manje njihovo da razgrabe. U isti dan po svijem zemljama cara Asvira, 13. dana mjeseca 12. koje je mjesec Adar, u knjigama se govoraše da se oglasi zapovijest po svijem zemljama i da se objavi svijem narodima, da judejci budu gotovi za onaj dan da se osvete svojim neprijateljima. Glasnici koji jahahu na brzijim konjima i mazgama otidoše brzo i hitno po zapovijesti carevoj, a zapovijest bi oglašena u Susanu carskome gradu. A Mardohej otide od cara u carskom odijelu ljubičastom i bijelom i pod zlatnijem vijencem velikim i u plaštu od tankoga platna i skerleta, i grad Susan radovaše se i veseljaše se. Judejcima dođe svjetlost i veselje i radost i slava. I u svakoj zemlji i u svakom gradu, gdje god dođe zapovijest careva i naredba njegova, bješe radost i veselje među judejcima, gozba i blagi dani, i mnogi iz naroda zemaljskih postajahu judejci, jer ih popade strah od Jevreja. Glava deveta. Judejci se svete svojim neprijateljima i uvode praznik za spomen svojega spasenja. I tako 12. mjeseca, a to je mjesec Adar, 13. dana, kad dođe da se izvrši riječ careva i zapovijest njegova, istoga dana kad se neprijatelji judejski nadahu da će obladati njima, preokrenu se, te judejci obladaše svojim nenavidnicima. Skupiše se judejci u svojim gradovima po svijem zemljama cara Asvira da dignu ruke na one koji im tražahu zlo, i niko ne mogaše stajati pred njima, jer strah od njih popade sve narode.
i svi knezovi zemaljski, namjesnici i upravitelji i koji opravljahu poslove careve, podupirahu judejce, jer ih popade strah od Mardoheja. Jer velik bijaše Mardohej u domu carevu i slava njegova prolažaše sve zemlje, jer taj čovjek Mardohej bivaše sve veći. I tako pobiše judejci sve neprijatelje svoje mačem i potrše i istrijebiše i učiniše što htješe od nenavidnika svojih. I u Susanu carskom gradu obiše judejci i istrijebiše 500 ljudi. I u Farsandatu, i Dalfona, i Aspatu, i Poratu, i Adaliju, i Aridatu, i Farmastu, i Arisaja, i Aridaja, i Vajezatu. 10 sinova Amana, sina Amedatina, neprijatelja judejskoga, pobiše, ali na plijen ne digoše ruke svoje. U onaj dan, kad javiše caru broj pobijenih u Susanu carskom gradu, reče car Jestiri carici. U Susanu carskom gradu pobiše i potvrše judejci 500 ljudi i 10 sinova Amanovijeh, a šta su učinili po ostalijem zemljama carevijem? Šta želiš, daće ti se, i šta još moliš, bit će. A Jestira reče, ako je ugodno caru da se dopusti judejcima u Susanu i sjutra da učine po današnjoj naredbi i 10 sinova Amonovijeh da obje se navješala. I zapovjedi car da bude tako, i oglašana bi zapovijest u Susanu i objesiše 10 sinova Amonovijeh. Judejci koji bijahu u Susanu skupivši se i 14. dana mjeseca Adara pobiše u Susanu 300 ljudi, ali na plijen ne digoše ruke svoje. A ostali judejci koji bijahu po zemljama carevijem skupiše se da brane život svoj i da se smire od neprijatelja svojih, i pobiše 75.000 nenavidnika svojih, ali na plijen ne digoše ruke svoje. To bi 13. dana mjeseca Adara, a 14. počinuše i praznovaše taj dan, gosteći se i veseleći se. A judejci koji bijahu u Susanu skupiše se 13. i 14. dana istoga mjeseca, a počinuše 15. i praznovaše taj dan, gosteći se i veseleći se. Zato judejci seljani, koji žive po mjestima neograđenijem, praznuju 14. dan mjeseca Adara, veseleći se i gosteći se i blagujući i šaljući dijelove jedan drugom. Jer Mordohej napisa ovo i razasla knjige svijem judejcima koji bijahu po svijem zemljama cara Asvira, blizu i daleko. Naređujući im da priznaju dan 14. mjeseca Adara i 15. dan istoga mjeseca svake godine. Prema danima u koje se smiriše judejci od neprijatelja svojih i prema mjesecu kad im se pretvori žalost u radost i tuga u veselje, da te dane praznuju gosteći se i veseleći se i šaljući dijelove jedan drugom i siromasima darove. I primiše svi judejci da čine što su počeli i što im pisa Mardohej. Jer Aman, sin Amedatin Agagej, neprijatelj svih judejaca, namisli za judejce da ih istrijebi i baci fur, to jest ždrijeb, da ih potre i istrijebi. Ali kad Jestira izide pred cara, on zapovjedi knjigom, te se zla misa o njegova koju smisli na judejce obrati na njegovu glavu i objesiše njega i sinove njegove navješala. Zato prozvaše te dane Furim od imena Fur. I radi svijeh riječi te knjige i radi onoga što vidješe, tako i radi onoga što im se dogodi. Postaviše judejci i primiše nase i na sjeme svoje i na sve koji se udruže s njima, da je nepromjenito da slave ta dva dana kao što je napisano za njih i na vrijeme koje je za njih određeno svake godine. I da se ti dani spominju i slave u svakom naraštaju, u svakoj porodici, u svakoj zemlji i svakom gradu. I ti dani Furim da ne prestanu među judejcima i spomen njihov da ne pogine u sjemenu njihovu. I pisa carica Jestira kći Avihijalova i Mardohej judejac svakom tvrđom potvrđujući knjigu za Furim drugi put. I Mardohej razasla knjigu svijem judejcima u 127 zemalja cara Asvira i riječima ljubaznijem i istinitijem. Da tvrdo drže dane Furim na vrijeme, kao što im je postavio Mardohej, judejac i carica Jestira, i kao što sami postaviše sebi i sjemenu svojemu za spomen postu njihovu i vikanju njihovu. Tako zapovijest Jestirina potvrdi uredbu za Furim i bi zapisano u knjigu. Glava 10. Moćni se Mardohej stara za dobro svojega naroda. Potom car Asvir udari danak na zemlju i na ostrva morska.
a sva dijela vlasti njegove sile i pripovijest o veličini Mardohejevoj, kako ga je car učinio velikim, to je napisano u knjizi dnevnika careva Midskih i Persijskih. Jer Mardohej judejac biješe drugi do cara Asvira i veliku judejaca, imio mnoštvu braće svoje, starajući se za dobro svojemu narodu i govoreći za sreću svega sjemena svojega.